Još jednom dobro večer svima, posebno onima koji su prvi put ovde i onima koji dugo nisu bili ovde. Dogan je sa nama večeras posle dugih 3 meseca, nedostajao si nam i drago mi da si ovde ponovo. Kaže Dogan, imamo puno pozdrava iz Velesa od mog imenjaka, pastor Dagana. Isto tako pričao sam sa Simom Ralevićem, imate puno pozdrava od njega, tako da nadam se ovog četvrtka ću stići da ga posetim dole. Šta još? Ja, večeras imamo večeru gospodnju, tako da možda je najbolje da počnemo sad sa porukom. Okrenite Luka 22 i držite jedan prst tamo, ili parče cedulje, ili onu, kako se kaže, onu konac, onaj štrih, jer vratit ćemo se u Luka 22, jer prvo ćemo da vidimo nešto šta se desilo u 2. Mojsijeva 24, jedan događaj koji govori o zašto mi činimo večeru gospodnju, šta je večera gospodnja, ko sme da je uzme, zašto mi to radimo. Mi ovde učimo ljude, naša vera nije slepa vera, okay? Zasnovana je na celokupnom otkrovenju Svetog pisma. Okay? Upravo to je Mojsije učio ljude. Okay? Upravo to je bio zadatak sveštenstva onog vremena, da uči ljude. U 2. Mojsijeva, odnosno knjiga Izlaska, 24. glava, imamo događaj gde Mojsije je okupio ljude, on je često okupio ljude oko sebe, u ono vreme Izraelce, veruje se da je bilo između 1 i 2 miliona ljudi u to vreme, koji su izašli iz Egipta. Tako da, kad budemo čitali ove stihove, da imamo to u glavi, šta se dešavalo tog dana, između 1 i 2 miliona ljudi, to je prilično velika crkva, okay? Naša crkva je koliko, 40-ak ljudi, 50-ak, pomnoži to puta par hiljada i eto ti, sitnica, nije ništa. Bez zvučnika, okay? Bez mikrofona, bez ičega. Šta je Mojsije pio sa svoje grlo, ne znam, neki čaj sa medom, nemam pojma, ali nekako je čovjek uspao, eto, imamo reči, zapisivano je šta je radio i pričao, tako da. Kaže gospod Mojsiju, kaže ovako u prvom stihu, kaže, dođite gore, kaže, ti, Mojsije, Aron, Nadab, Abihu, 70 starešina izraelskih, i kaže ovako, kaže, klanjaćeš mi se sa daljine, okay. Pristupit ćeš mi u startu, kad mi prilaziš, pristupit ćeš mi sa strahom poštovanjem, okay. Sa strahom poštovanjem, okay. U startu. Ko Boga slavi, mora da slavi u istini i u duhu, kaže pismo. Bog je zahtevao u Starom zavetu da mu se pristupa u strahu poštovanju i sa najvećim poštovanjem. Okay. Vidjet ćemo kasnije, možda jednom, ali u kasnije, pročitamo u 3. knjiga Mojsijeva, upravo ova dvojica, Nadab i Abihu, su jednom pristupili gospodu na nedostojan način i Bog ih je ubio na mestu. Okay. Nadab, Abihu, Uza, znamo priču iz 2. Samuilova, okay. Dobre namere, ali čovjek je pristupio Božjem prisustvu na nedostojan način i Bog ih je ubio na mestu. Okay. Danas to Bog ne čini, ali princip je isti. Da priđemo i da poštujemo Božje prisustvo sa svim mogućim, sa svim svojim umom, snagom, dušom, telom. Okay. Šta radimo kad dođemo u crkvu ovde? Prvo, kaže ovde, kaže, klanje mi se od početka. Okay. U startu, pre nego što napustimo stan, da znamo gde idemo. Ili idemo u crkvu, ili idemo u bioskop. Okay. Da imamo taj strah gospodnji i to poštovanje, idemo u Božje prisustvo. Zašto? Zato što u knjizi Efežanima punoća Boga, gde se otkriva? Gde se otkriva? U Božjem telu, u crkvi. Okay. Isus je rekao, gde god su dvoje ili troje u moje ime, ja sam u njihovoj sredini. Isti princip i danas. Kaže, dođite, kaže, i klanjajte mi se od početka, u startu, znaš,
Nemoj da dolaziš, nemoj da mi prilaziš kao da prilaziš nekom, šta znam, nekom drugaru, ko da se s njime čuvao ovce. Kaže, dođi ovde i u drugom stihu, Mojsije sam će doći bliže k meni, ali kaže, ovi neće, niti će ljudi da se približe sa njima. Gdje, zašto? Zato što je Mojsije je slika visokog sveštenika koji je jedini imao pravo u ono vreme, u starom zavetu, da uđe u Božje prisustvo jednom godišnje. Okay. Mi tu privilegiju imamo danas stalno, kaže pisac Jevreja, zbog Isusove krvi. Pristup Božjem prisustvu. Stalno, svaki dan. Okay. Kaže ovako, kaže, dođite, vi pristupite mi, okay. I kaže, u startu da imaš strahu poštovanje prema meni. Drugim rečima, da znaš gde dolaziš, da znaš gde ideš. Ej. Pazi, crkva nije bioskop, crkva nije kafana, crkva nije Meksiko plac, crkva nije bauštela. Ja mislim da je vreme za neke ljude da to nauče već jednom. Ej. Kad se peva, ne priča se, kad se peva, traži se Božje prisustvo i onda činimo sve da zadržimo Božje prisustvo. Jer to je jedina stvar koja razlikuje nas od ostatka sveta. Ako nema Božjeg prisustva ovde među nama, mi smo samo jedan klub, znaš, ne znam, klub pecaroša, klub šahista, možemo to, da igramo karte, ništa drugo. Ej. Mojsije priđe, i pazi ovako, u stihu 3, šta se dešava? Mojsije došao i onda kaže, ponovo je čitao ljudima, odnosno podsjetio je ljude sve reči, kaže pismo ovde, sve reči gospodnje i ceo zakon, i ljudi su odgovorili na sledeći način. Sve što gospod kaže, mi ćemo da činimo. O, zaista. Vidimo kasnije, to nije bio slučaj. Međutim, šta radi ovde Mojsije? Mojsije ljudima ponavlja već ono što je gospod već rekao. U pismu sve teme se ponavljaju više puta. Sve teme pisma se provlače kroz celo sveto pismo. Okay. Zašto je, šta znači peta knjiga Mojsijeva? Ili ponovljeni zakon? Zašto je gospod to dao ponovo nama? Okay. Znači, postoji prva, druga, treća, četvrta, peta knjiga Mojsijeva. Deuteronomiji, ne znam kako je na nemačkom, da li ima naziv. Isto. Ništa drugo ne znači nego ponovljeni zakon. Zašto? Zato što Bog zna da nama ljudima treba više puta da se kažu stvari. Mi ljudi zaboravimo, znaš. Mi ljudi mislimo da znamo nešto, stvari ne znamo. Bog zna od čega smo mi sazdani. Mojsije ovde podsjeća ljude svim rečima gospodnjim. Ne jedan deo, nego sve reči. Vidiš, to i mi radimo danas. Celo pismo pričamo, sve teme pričamo. I pričamo iznova i iznova i iznova. Neko može dođe pa kaže, pa pastore, dokle više, znaš. Imali smo ljudi koji kažu, opet isto. Mislim da smo radili seriju o Joni pre, koliko možda, 4 godine, znaš. Žena dođe i kaže, opet Jona. ne, opet Božja reč. Okay, opet Božja reč. Ako slušaš u duhu, imaš ponizno srce. I ako imaš otvoreno srce, Sveti Duh će ti pokazati sveže stvari. Kažem namerno sveže, ne kažem nove, jer nema ničeg novog po suncu. Okay. Mi ništa drugo ne radimo nego što su hrišćani radili evo već 2000 godina. Ali sveže stvari. Čovjek koji ima meko srce, koji ima otvoreno srce da primi, da uči, da bude učen, njemu Biblija nikad nije dosadna. Okay. Nikad mu nije bila dosadna. Mojsije kaže i kaže, dođe i pričuje ljudima, ponovio ljudima sve reči gospodnje, ceo zakon. I onda u stihu 4 kaže, i Mojsije zapisao sve te reči. Zapisao je sve te reči. Prvo, Bog nas ne vodi naslepo ni u šta. Vera je objektivna stvar. Vera ima temelj. I temelj naše vere je, šta? Sveto pismo. Ako neko kaže, ja imam veru, a ne vjerujem baš u Bibliju, znaš. Ti nemaš veru. Ti imaš veru u ono što ti misliš i šta ti veruješ. A to nije vera. Vera je
osnovana na celom svetopismu i Bog nas ne vodi na slepo. U Jovanu 15.15, šta kaže Isus? Kaže, sve stvari sam otkrio. Bog nije Bog tame, Bog je, kaže pismo, svetlost. I on nas vodi u svetlosti, on nam otkriva stvari. Hvala Gospodu, po njegovoj milosti, on je me otkrio puno toga. Pitanje je samo koliko mi imamo ovo da čujemo. Druga stvar, zašto je Mojsije zapisao tu reč? Zato što Bog ne menja svoju reč. Jevrejima 13.8. Isus Hrist je isti juče, danas i zauvek. Bog koji je bio onda, Bog Abrahama, Izaka, Jakova, Gideona, Jovana, Pavla, Petra, ovog onoga, Ilija, Jeliseja, je isti Bog danas. Okay? I Bog kaže u četvrta knjiga Mojsijeva, 23. glava, kaže, nisam ja čovek da ja menjam mišljenje, znaš, malo ovako, malo onako. Okay? Nama ljudima dune, znaš, kad kaže našu narodu, dunulo mu pa se promenio. Viš, Bogu nikad ne dune. Znaš. Bog je jedina sigurna stvar u našem životu. Okay. Mojsi je zapisao sve reči gospodnje, kaže u stihu 4. Jer Bog ne menja svoju reč. Psalm 12. Bog je sačuvao svoju reč od svake generacije za svaku generaciju. Okay. To je odgovor ljudima koji misle da se Biblija promenila. Biblija se nije promenila, ti si se promenio. Biblija ne može da se menja. Bog je veran i dovoljno moćan da sačuva svoju reč koju je zapisao od svake generacije, od svakog čoveka, da da i da obezbedi za svakog čoveka. Zašto je Mojsije zapisao svoju reč? Čuli smo malo pre da bismo se mi podsjećali. Da bismo se mi podsjećali. Postoje ljudi kroz istoriju hrišćanstva, a i ranije, koji su dali svoj život da bismo mi danas imali Bibliju. Ej. Mnogi od njih. Ej. Da ne uzmemo to olako. I onda dalje kaže ovako Mojsije, druga Mojsije od 24, nastaje se četvrti stih i kaže ovako, kaže onda je ustao rano ujutru, I što je slika pravo Božih sluge. Boži sluga ne gubi vreme. Druga stvar, Boži sluga ne daje, ne daje vreme na kašičicu Bogu. Znaš onaj izraz, daješ mu na kašičicu. No, tačno dozirano vreme. Boži sluga pravi, ne dolazi u minut do šest u crkvu, nego uzme vreme i isplanira se da dođe ranije, da spremi srce svoje, da uđe u prisustvo Boga. Ova fraza, ustoje rano ujutru, pročitit ću samo neka imena od ljudi koji su to činili. Abimeleh, Jakov, Laban, znamo ko je bio Laban. Okay. Mojsije, Jošua šest puta, Jošua je bio rano ranioc. Okay. Samuel, David, Hezekija, Jov, ustali su rano ujutru. Okay. Nisu gubili vreme. Isus u evanđeljima, isto. Ustao je rano ujutru i odlazio bi u hram i učio bi ljude. Okay. Taj princip rano ujutru. Kaže Pavle, kaže, radite dok je god svetlost. Okay. Isus kaže, trudite se dok je vreme. Jer dolazi vreme kad nećemo moći. Eto, to je jednostavno tako. Sad imamo crkvu, ovih godina imamo crkvu. Hoćemo imati crkvu za 5 godina. Će doći demonokratska EU da nam zatvori crkve. Ne znamo. Okay. Zato hoćemo da iskoristimo vreme dok nam je Gospod dao. Okay. Kaže Izaija, traži Gospoda dok on još može da bude nađen. Okay. Mojsije u stihu 4 ustaje rano ujutru i kaže, izgradio je oltar na brdu ili u podnožju jednog brda. Okay. Zašto? Podigao je oltar, samo jedan oltar. Okay. Vidiš, taj oltar koji je Mojsije gradio, na kome će kasnije da prinese žrtve. Abraham je to činio, Noa je to činio. Svako ko je to činio po zapovesti Božije u Starom Zavetu, taj oltar je bio simbol čega? Bio simbol krsta Golgote. Bio simbol krsta Golgote, vidjet ćemo to za minut. Zašto? Mojsije napravio samo jedan oltar. Izvinjam se, Ilija prorok
nije uzeo da pravi u Prva Kraljeva 18 neki novi oltar, nego uzeo već postojeći i popravio je postojeći. Postoji samo jedno mesto u istoriji čovečanstva gde su naše duše otkupljene, a to je krst Golgote. Ne postoji više mesta, nema tri Mesije, pet Hrista. Postoji samo jedan Hrist, jedan krst Golgote, jednom je to učinjeno. Hrist je bio žrtva jednom za uvek. I zato Mojsije gradi jedan oltar ovde, no a svi su oni gradili po jedan oltar. Jedan. To je to. I kaže sa 12 stubova ili kamena za 12 ovih plemena Izraelovih. Okay. Ti 12 kamena Izraelovih, to je simbol crkve, govori o crkvi. E sad, ne u tom smislu da je crkva zamenila Izrael, ne, ali to je simbol crkve, govori crkvi. Zašto? Jer 1. Petrova 2.5 kaže Petar, apostol, kaže mi smo živo kamenje. U ono vreme kamenje je predstavljalo 12 plemena Izraelovih, danas mi smo to živo kamenje. I Matej 16, Isus kaže ovako, kaže ja ću izgraditi svoju crkvu. I on koristi živo kamenje mene i tebe, a sebe koristi kao taj kamen temeljac, taj Eckstein, što bi rekli Švabe, ili ugaoni kamen. Okay. I mi svi gradimo naše živote na čemu? Na Hristu. Kako znamo da li gradimo naše živote na Hristu? Znamo ako gradimo živote na onome što Isus kaže. Dosta ljudi srećete koji kaže ja verujem u Hrista. Da, naravno. I onda volim da pita ljude, dobro, je znaš neko Hristovo učenje? A pa znaš, ono, ne ubije, ne čini preljubu, ono, voli Boga svoje, je to, ono, 10 zapovesti, je to? Kako možeš da gradiš svoj život, da veruješ u Hrista, da ne znaš ništa? Šta je Hrist učio? To je princip iz Matej 7, gde Hrist kaže, mudar čovek je onaj koji svoju kuću gde gradi na steni, odnosno gradi na mom učenju, na mojoj reči. Onaj koji čuje moju reč i čini je. Mi smo živo kamenje i mi smo živo kamenje i Hrist je temelj. U stihu 5, šta se dešava? Posluje mlade ljude, sinova Izraelovih, i kaže, žrtvovali su te bikove za žrtve paljenice i za žrtve mira ili primirja. Pazi jednu stvar, milion i nešto ljudi, okay, to je mnogo žrtava, mnogo žrtava. Okay. Svi su morali da prinesu žrtvu u to vreme, to je bila zapovest Božja. Zašto? Zato što nema milosti bez žrtve. To je jednostavno tako. Nema milosti bez žrtve. U Starom zavetu žrtve su bile mrtve. U Novom zavetu žrtve su žive. Vreme mrtvih žrtava je davno prošlo. Mi živimo u vremenu živih žrtava. I zato Pavle kaže u Rimljanima 12, šta kaže? Prinesite sebe, šta, kao živu žrtvu Gospodu ugodnu, ne mrtvu. Znaš, ono tipa, jao, mučim se za Hrista, jao, patim se za Hrista, jao, ja, jadan ja, okej. Tako je Petar razmišljao isto, gde je rekao, Gospode, kaže, ako treba, ja ću i da umrem za tebe. Okay. Isus ga je posle učio, njemu ne trebaju mrtve žrtve, trebaju mu žive žrtve. Pazi, Bogu ne treba niko da umire za njega, on je umro za nas. Bog želi nekoga ko bi živeo za njega. Eto, to je jednostavno tako. I onda u stihu 6, okay, u stihu 6, čitamo da Mojsije uzima polovinu sve krvi. Pazi tu scenu, milioni nešto ljudi. Ne znam koliko to bilo bikova, pazi, bik je ogromna životinja. Bilo je to drugih ovih teladi, ne znam, šta su sve prinosili. Okay. To je mnogo krvi. Mojsije uzima polovinu od te krvi i skuplja ih u neki, kaže ovde, to je kao neki lavor, otvoreni lavor, znaš. A kaže, polovinu toga je poprskao gde? Poprskao je na oltar. Okay. Kad Isus Hrist umiro na krstu, okay, bilo je mnogo krvi. Okay. Zašto? Zato što je Gospod to osnovo još u Starom zavetu.
Treća knjiga Mojsijeva 17 kaže, život svog bića gde je u krvi, kaže, ja ću je zahtevati za otkup greha. U Jevrejima 9 kaže pisac Jevreja, bez prolivanja krvi nema šta? Nema oproštaja od greha. Nema oproštaja od greha. Ova scena ovde, svaki element kroz koji mi malo idemo brže, sve uperava u šta? U Isusa Hrista. Svi ti bikovi, teladi, jagnje posle, u šatoru, pa ne znam, u hramu, sve to govorilo i ispunjavalo se u Isusu Hristu. Sve te žrtve. Zato Jovan Krstitelj, kad je video Hrista, šta je rekao? Evo ga, jagnje Božje koje je došlo da uzme grehe celog sveta. E vidiš, razlika između ove krvi i Isusove krvi je ta što je ta krv bila dovoljna da se pokriju gresi Izraela, odnosno onih koji to prinose. Isusova krv je mnogo efikasnija. Isusova krv ne pokriva samo naše grehe, nego ih briše kao da ih nikada nije ni bilo. To je Dela apostola 4. Mislim da smo pričali o toj grčkoj reči, gde Petar prvi put koristi tu grčku reč exolifai. Šta to znači? Mislim da smo pričali mi o tome, ako nismo, u kuhinji ćemo večeras. I onda ovako, pazi, uzima pola te krvi i prska oltar. Isus je morao da prolije svoju krv na krstu Golgote za otkup greha celog sveta. I onda u stihu 7 kaže pismo, kaže, onda je uzeo knjigu zaveta. U knjigu zaveta. Čekaj, stani, zato nije knjiga zakona i knjiga odredbi. Odjednom ta knjiga postaje šta? Postaje knjiga zaveta. Pazi šta se dešava ovde. Od knjige zakona, šta je zakon i zašto je Gospod dao zakon? Da otkrije svoju pravednost, da otkrije svoj gnev i svoje mišljenje i svoju prirodu prema našem grehu. Prolije se krv, poprska se oltar, odjednom ta knjiga zakona postane šta? Postane knjiga obećanja. Postaje knjiga zaveta, knjiga onoga što je Gospod uradio za nas. I to je divna slika prelaska između vremena zakona na vreme milosti u kojem mi danas živimo. Mi danas živimo u vreme zakona. Živimo u vreme milosti. I pismo, okay? Mi nismo pod zakonom, kaže pismo. Mi smo po mnogo većem zakonu. Mi smo pod milosti. Milost Božja ne izbacuje zakon. Milost Božja obuhvata zakon. Okay? To mora jednostavno da shvatimo i da prihvatimo. Znaš. Biblija, Sveto pismo, nije knjiga zapovesti. Ovo moraš, ovo ne smeš. Ovaka mora da budeš, ovo smeš, ovo ne smeš. To je bilo u Starom zavetu. Pismo je postalo šta? Je postalo knjiga zaveta. Knjiga obećanja. Zapovesti u pismu ima oko 780 i nešto. Znaš koliko obećanja ima? 10 puta više, 11 puta više. Ima skoro 8000 obećanja. Zašto? Zato što zbog Hristove žrtve i zbog njegove prolivene krvi mi smo se pomerili od zakona koji nas je osuđivao, pod kojim nikad nismo znali, nikad nismo mogli dovoljno da ugodimo Bogu, i to je dobro. I zato kaže Pavle, zakon je bio naš tutor i vodio nas je Hristu. Zakon nije dat da mi ispunjavamo zakon i da se posle hvalimo, naš, pa ja radim ovo, ja radim ono, ja dajem u kolektu, ja dolazim na vreme, ja činim ovo, ja... Ne, zakon je dat da nas dovede Hristu. Da shvatimo svi mi ljudi, kako Izraelci onda, tako i mi danas. Da jednostavno, ne može čovjek da bude spašen od zakona. Ne može. Prvo, ne možemo da ga ispunimo, drugo, dok čujemo zakon, mi smo se o zakonu ogrešili milion puta, a pismo kaže, ako se ogrešiš o jednu stavku, ogrešio si se o sve. Drugim rečima, zakon nam je dat da izgubimo nadu. Eto, kratko rečeno. Gde da je nađemo? Pa da nađemo u Hristu. Hrist je ispunio ceo zakon za nas. I zato ova knjiga, koja je knjiga zakona i ostala, pazivu, milost ne isključuje zakon. Evanđelja nisu izbrisala zakon. Evanđelja su obuhvatila zakon.
ova knjiga je postala knjiga zaveta. Okay. Kakvog zaveta? Šta znači zavet? Pa zavet je dogovor, sporazum između dve stranke. U ovom slučaju između Boga i nas. Ko je inicijator tog sporazuma, tog dogovora? Niko drugi nego prvo Bog i samo Gospod. Okay. On je inicirao sporazum i zavet. I u stara vremena, znaš kako se taj dogovor, kako se kaže, ratifikovao? Znate šta znači reč ratifikovati? Pomagaj. Molim? Overio. Okay, pečatio, ratifikovao, odnosno napravio validnim. Znaš kako i znaš kada? Sa krvlju. U stara vremena tako se to radilo. Znači, svi ti važni ugovori, dogovori, sporazumi između ljudi overavali su se sa krvlju. Vidiš, to je Gospod uradio s nama. Okay. U ono vreme, taj stari zavet je bio overen i zalog za taj stari zavet je bio isto krv nevinih žrtava, životinja. Okay. U novom zavetu je isti princip. Novi zavet je ratifikacija ili overavanje novog sporazuma sa celim čovečanstvom. Hristovom krvi. Hristovom krvi. Ovo nije ništa novo. Ja sam odabrao druga Mojsijeva 24, jer tu ide stih po stih događaj. Lepo da se priča. Međutim, mi tu istinu vidimo još mnogo, mnogo ranije. Gde je prvi put vidimo, ako se sećate? Vidimo je u Edenskom vrtu. Šta se desilo kad su Adam i Eva pali u greh? Ne šta su oni radili, nego šta je Gospod radio. Ubio je nevinu žrtvu, je li tako? I od njihove kože, od njegove kože, ih je pokrio. I tu vidimo princip spasenja koji je od Adama do zadnjeg čoveka. Bog žrtvuje nevinu žrtvu za naš oproštaj. I ako mi u to verujemo, Bog kaže, bit ćeš opravdan. Eto, to je, takav princip je ostio do dana današnjeg. Isus Hrist kaže pismo da onaj koji nije znao greh je postao greh za nas. Kaže pismo, pravednik je umro za nepravednike, a to smo svi mi. Pa nemoj tako, pastore, nisam ja baš kao onaj, ja sam mali nepravednik. Okay. Nema malog ili velikog. U Hristovim očima svi smo zgrešili. Svima treba Hrist. Hrist je umro za svakoga i svako mora nađe spasenje kroz Hrista. Zaboravi te koncepte. Pa znaš, ja ću se potrudim, ja sam dobar, ja sam ovaj, nisam ja kao i ovi. Slušaj, zaboravi to. Pod osudom si, jer te zakon osuđuje. Božja pravednost te osuđuje svakog od nas. Spasenje nalazimo samo u Hristu. Završit ćemo priču. Šta se dešava ovde? Uzeo je knjigu zaveta i čita knjigu obećanja. Čita knjigu obećanja, čita je svim ljudima, ljudi isto to ponavljaju. I u stihu 8, Mojsije uzima drugu polovinu krvi. Prvu polovinu je, sećate se, uzeo je, poprskao je oltar. Sad Mojsije uzima drugu polovinu krvi i šta radi? I prska na ljude. Prska ljudima. I šta kaže ovde? Kaže, pogledajte, ovo je krv zaveta sa kojim je Gospod napravio vas. Gospod overava njegov zavet koji je rekao. I ljudi su poprskani, bili poprskani tom krvlju. Ko je nanovorođen čovjek? Šta će biti nanovorođen? Ne znači ništa drugo nego biti poprskan, po znacijem navodnicima, krvlju Isusa, krvlju jagnjeta Božjeg. Večera Gospodnja, mi uzimamo jednomesečno, večera Gospodnja je rezervisana i samo je za one koji su već ušli u taj savez, novi savez sa Gospodom. Novi savez. Kako se ulazi u taj novi savez sa Gospodom? Pa kad dođemo u Hristu, kakvi god da smo, prljavi, nekompletni, dođi Hristu, brate, kakav god da si. On će da te poprska, polije svojom krvlju,
I ti ćeš ući u savez sa njime. Okay. I onda si ovlašćen, imaš zeleno svetlo od Gospoda da uzimaš večeru Gospodnju nakon, naravno, što si našu crkvu u kojoj će da ideš. Okay. Zato je večera Gospodnja samo za spašenje, samo je za vernike. Okay. Zašto? Jer su oni u savezu sa Bogom, mirovnom savezu. Kaže pismo, kad je Mojsije prinosio žrtve, to su bile žrtve paljenice, te žrtve paljenice, šta su govorile one? Kako se Gospod predstavi u Starom Zavetu? Kao živa vatra koja proždire. Okay. Žrtve mirovnice ili tog mira, pomirenje. Okay. Bog je bio ljud sa nama. Bog je u tom besu bio, znaš, zbog našeg greha. I te žrtve paljenice su bile da demonstriraju da smire Božji gnev, žrtve mira su da uspostave mir između nas i Gospoda. Vidiš, sve te žrtve i mnoge druge, okay, sve su ispunjene gde? U Isusu Hristu na krstu Golgote. I Pavle kaže danas, u Rimljanima 5, kaže, kako smo dakle opravdani sa verom kroz našeg Gospoda Isusa Hrista, Rimljanima 5. glava, 1. stih, mi imamo mir sa našim Gospodom. Mi imamo mir. Savez je sklopljen. Primirje je sklopljeno. Mi nismo više deca gneva. Takva smo rođeni, kaže Pavle, u našem grehu. Mi smo sada ne samo Boži prijatelji, nego Božja familija. Deo njegovog tela. Vidiš, to je novi zavet. Znaš, to je novi zavet koji nam je Hrist obezbedio dolaskom pre 2000 godina. I zato, da pročitamo samo za par minuta, Luka 22. Isus je ovde osniva taj princip, to pravilo večere Gospodnje. U stihu 19, Isus je uzeo hleb beskvasni koji je slomljen, koji reprezentuje ili predstavlja njegovo telo. Pazi, Bog je zaista bio u telu. Da je Bog samo ostao Bog, on ne bi mogao da prolije svoju krv. Je li tako? Jer Bog nema krv. Tako? Bog je duh. Se slažete s time? Okay. Kaže Isus ovde, uzeo je hleb, beskvasni, slomljen za nas. Okay. Dadin govoreći, ovo je moje telo. Doslovno, fizičko. Ovo predstavlja moje telo. Moje fizičko telo koje se daje za vas. Činite ovo meni u spomen. U stiku 20, tako uze i čašu posle večere, govoreći, ova čaša je novi savez ili novi zavet mojom krlju koja se prolio za vas. Šta je večera Gospodnja? Večera Gospodnja, Gospod je rekao, činite to meni u pomen dok se ja ne vratim. Nije rekao, ako se vratim. Možda ću se vratiti, a možda i neću. Znaš, ono je vic, ono, 70% hoću, a 100% da neću. To toga kod Boga nema. Činite to meni u pomen dok se ne vrati. Večera Gospodnja je naše podsjećanje na taj zavet koji je Gospod nama ponudio, koji smo mi prihvatili, moment kad smo prihvatili Hrista, okay, ne kad smo se krstili sa vodom, okay, vodeno krštenje dolazi posle, ja bih molio ljude da jednostavno raščiste to. Mi smo jedni sa Hristom kad ga prihvatimo. Mi smo 100% spašeni kad primimo Hrista, a ne kad se krstimo sa vodom. To je jednostavno tako. Vodeno krštenje je samo simbol šta se s nama desilo kad smo prvi put sa verom ušli u taj savez koji je Gospod Bog pre 2000 godina na svom telu, na krstu Golgote, overio i zapečatio za sva vremena. Ja ne znam kad će Isus da dođe, ja znam da će da se vrati. Kad će Hrist da dođe, nek dođe kad hoće. Bog zna najbolje. Ali ono što je Bog osnovao, to ostaje za sva vremena, za svaku generaciju, za svakog čoveka. Zato večeras, večeru Gospodnju, uzet ćemo svi zajedno, ja ću da podelim, to ćemo da traje možda par minuta, zato vas molim za vaše strpljenje. Pomolit ćemo se, nećemo puno da pričamo, mi sad smo dovoljno rekli. Večera Gospodnja su dva elementa. Beskvasni hleb, slomljen, koji simbolizuje Boga našeg stvoritelja, kogo smo mi ljudi slomili.
koga smo mi ljudi pljuvali, nabili mu krunu od trnja, psovali i smejavali i na kraju zakovali za krst. Svako od nas sa našim grijesima i njegova krv, odnosno ovaj sok, on je krv, okay. Naravno, simbol, okay. Simbol njegove krvi prolivene za taj naš zavet. Okay. Pazi, to je naša sigurnost. Vidiš, zato smo mi sigurni u Hristu i zato je spasenje, ako si spašen, ti si spašen. Jer Bog ne može da izbriše svoju krv i da kaže, ti više nisi spašen. Okay. Ljudi veruju tu u to nesigurno spasenja. Okay. Pa znaš, ako ovo, onda nisi više spašen. To nije biblijsko učenje. Ja bih vas opet molio, okay, ako imate problema s time, pričajte sa mnom, ali prihvatite da je to tako. Bog ne može svoj zavet da izbriše koji je potpisao sa svojom krvlju. Ne možeš ti danas i spašen pola dana nisi. Okay. Neko ti preseče put, imaš neku lošu misao, razumeš, u saobraćaju, izgubio si spasenje i Bog na nebu kaže, briši ponovo, znaš. Bog nema cif, Ajax, kojim briše svoju krv i opet kad smo... To je jednostavno besmisleno. Okay. Ovaj sok ovde predstavlja ništa manje nego Isusovu krv koju on prolio za taj naš novi savez ili novi zavet. Okay. I to je naša sigurnost našeg spasenja. Mi smo u tom zavetu. E sad, kao što neka deca, ne neka, nego sva deca, neka su manje poslušna, neka su više poslušna, ali tako? Neki hrišćani su manje poslušni, neki su više poslušni. Neki kapiraju odmah, nekima treba duže. Okay. Deca rastu, tako i mi rastemo. Ali spasenje... Ako kad god si primio Hrista, ti si spašen, spašen si 100% i uvek ćeš isto biti spašen. Razumeš? Jer taj zavet se ne povećava, niti se smanjuje. Jedan je i takav je. Okay. Pre 24-25 godine ja sam primio Hrista. Ja sam spašen danas isto onoliko koliko sam i onog momenta kad sam uverovao, poverovao u Hrista. I bit ću do kraja mog života. Moje iskustvo sa Hristom nije isto i ono raste i nadam se raste i vaše treba da raste, svačije treba da raste. Okay. Raste pa padne, pa opet raste pa padne. Takav je hrišćanski život. A tu je Božja milost i to je to. Ako niste u Hristu večeras, ako ste mislili da ste u Hristu, okay, jeste dobar čovek, dobra osoba, ajde da se, da potvrdimo to, jednostavno. Ajde da se pomolimo. Druga stvar, ajde da se pomolimo da ako nešto stoji između nas i Gospoda, da Gospod to ukloni. I opet kažem, podelit ću ja sam, uzet ćemo svi zajedno. I to je to. Da se pomolimo. Dragi Gospod Isuse, hvala ti još jednom. Hvala ti za tvoju milost. Hvala ti, Gospode, što si u večnosti i u prošlosti sebe dao za nas. Ti si jagnje koje je ubijeno, koje je zaklano pre postanka sveta. Tako tvoja reč kaže. Hvala ti, Gospode, za tvoju krv. Gospode, molim te, očisti nas, operi nas. Tvoja žrtva je pokrila za sve grehe, čak i one u neznanju. Gospode, ako smo zgrešili nešto što nismo svesni, u neznanju, bilo kako, Gospode, očisti nas. I ako nekog ima ovde koji nije u Hristu, kažite samo ove reči. Ali nemojte samo da budu reči, nego da bude vera u srcu. Kažite, dragi Gospode, ja verujem da si ti moja žrtva pomirenja, žrtva paljenica, svaka žrtva za svaki moj greh. Gospode, uđi u moj život i spasi me jednom za uvek. Ja želim da budem tvoj i želim da ti budeš moj Gospod, da me vodiš kroz život, jer ja verujem da si ti spasioc
i da nema ni jedno drugo ime pod kojim čovjek može da bude spašen, nego ime Isusa Hrista. Uđi u moj život, uđi u moje srce. Obnovi i oživi moj duh. Zapečati me sa tvojim svetim duhom. Želim da budem tvoj. Želim da budem spašen. U tvoje ime se molim. Amen.